Ljubitelji knjige, salon knjige i grafike u centru Pirota mogu da posete od danas do 11. aprila. Prema rečima direktora Doma kulture Miška Ćirića, iako se salon održava u manjem obimu, okupio je 11 izdavača na 16 štandova. Oni će biti otvoreni za posetioce svakog dana od 10 do 20 sati. Mi smo krenuli sa ovogodišnjim 22. sajmom knjige i grafike februara meseca kada smo napravili zbornik za kratku priču i kada smo dodelili nagrade za kratku priču, tako da je to bio, da kažem, prvi deo salona knjige i grafike, a ovo je onaj drugi deo koji je interesantniji svakako našim sugrađanima. Nažalost, morali smo da izmestimo iz prostora u kome smo ga održavali ranije i vreme smo promenili, nije više u februaru, nego evo sada ću aprilu, ali smo se zaista potrudili da koliko toliko približimo ponovo knjige našim sugrađanima. Neće biti ni u obimu kakav je bio ranijih godina u sportskoj hali Kej. Ćirić najavljuje i tradicionalnu dodelu salonskih priznanja i nagrada izdavačima. Oni imaju najnovije izdanja, a većina njih godinama unazad učestvuje na salonu knjige i grafike u Pirotu. Već više od 10 godina sam ja ovde. Veliki je izbor knjiga, ima puno dečijih izdanja, preko 30 različitih izdavača je na ovim štandovima, tako da ne mogu da vam kažem konkretno šta je najtraženije, ali traži se dosta i psihologija i dečije knjige i fantastika, baš je veliki izbor fantastike, znači sve ono što ne može da se nađe u knjižarama imamo ovde, i čarobnu knjigu i sve ostalo. Pa ja bih popularno psihologiju, to je nešto, eto, socijalna, emocijalna inteligencija, to je nešto što se sada dosta čita. Guillaume Rousseau, ne znam, ima dosta, Orhan Pamuk i dalje je aktualan. Ja bih voljela da knjiga stane na mesto koje je bila pre 8-9 godina, znači što se tiče prodaje, što se tiče i jednostavno posećenosti u malo većem broju, pošto evo, znate i sam, ja mislim da je ovo idealna situacija da knjiga ima svoj značaj kao što je ranije bila, tako da knjiga treba da se čita. Ove godine neće izostati ni promocije knjiga koje tradicionalno sa Domom kulture organizuje Narodna biblioteka Pirot. U subotu je predstavljanje knjige Alternativna istorija Srbije. Učestvovaće Predrag J. Marković, Čedomir Antić i Vule Žurić. Tribina Reditelji pisci i knjige biće održana 8. aprila. Na ovoj tribini govorit će Milorad Milinković i Borko Milosavljević. Promocija knjige Bobana Mitića Naši u belom svetu biće 9. aprila. Pored autora na promociji će govoriti i Milomir Marić, Vanja Bulić i Tomislav G. Panajotović. Sve promocije i tribina su u Klubu Doma kulture od 18 sati i 30 minuta. Organizovat će se uz poštovanje svih epidemioloških mera, kaže direktor Doma kulture Miško Ćirić.